visto niente. Ma la prossima Miela. Se mi sono bene, te le posso che non vuole in camera. Debe. Ai. Ne ho su tram. Čutim, da budem neprimetna. To što ne možeš, dobro. I da izađem, ali verujem da mogu tek. Ako se ja tako zamerim, verujem da ću čutati od večeras. A druga opcija mi je... Kome da se zameriš? Ne razumem, upetaš sad. Ne da se zamerim. Jednostavno, ako tako žele da me izdrkaju i sve to, pa ja mogu sad da učutim. I ovo što ne priča više, da budem neprimetna. Dobro, niste ne, ti, bila si neprimetna. Verujem da mogu to ceki, verujem mi. Ako mi je to namera. A druga stvar, druga opcija koju mogu da uradim od sutra... Ne želim ništa da radim, neću da brišem kuću, neću da perem sudo. A što bi radio? A zašto? Neko može da radi svoju P, da. A ja da radim non stop, neću. A što bi radio? Pa to ti kažem, što nisi bi radio? Nisi ti došla ovdje kod nas.